Kažete mi, ovaj, ne namještate frizuru, pošto sam ja stari. Aj, Batu, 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 Gurate, dobro. Odguramo koliko može, ne? Na kraju možda može jedan igrač. I kada će izdruga? Smo doveli nekog iz Subotice, neki momak, ne znam. Raonić. Da je Raonić, tako. Nego kod vas je... Pa mislim, dobar je momak, ovo je pogubio, međutim ima neku operaciju, ovo je... Koliko je spreman dobro, imaš kada se znam. Nismo vam ubili neko koji je spremni, što je znači, nisam neko. Ne igra ženska ekipa.